U klupama srednje škole Niketa Remezijanske u Beloj Palanci od septembra nova generacija gimnazijalaca, ali i učenika stručnih obrazovnih profila. Mi smo zadržali sve obrazovne profile iz ove školske godine, mada je došlo do greške u samom konkursu, jer su zbog tehničke greške spustili obrazovni profil gimnazije opšti smer. Juče smo dobili informaciju iz Ministarstva prosvete da je to ispravljeno, tako da imamo one obrazovne profile koje smo imali prošle godine. Znači, za sledeću školsku godinu upisujemo gimnaziju opšti smer 30 učenika i jedno odeljenje, zatim elektrotehničar informacionih tehnologija i jedno odeljenje i modni krojač koji ide po dualnom obrazovanju, to je trogodišnji smer, takođe jedno odeljenje 30 učenika. Prva generacija đaka smera modni krojač završava prvu godinu. Upisali smo prošle godine 17 učenika, tako da je negde pri kraju prvog polugođa ta generacija počela da obavlja praktičnu nastavu u samoj fabrici. Svi oni učenici koji su upisali ovaj smer imaće kasnije obezbeđeno radno mesto, imaće i odgovarajuće stipendije i to je zanimanje koje je danas dosta traženo jer u okrugu Pirotskom nijedna škola ne upisuje tekstilnu struku. Mi smo znači počeli od prošle godine. Od pre nekoliko godina u školi se obrazuju i učenici smera za informacione tehnologije. To je svakako jedno od najpopularnijih zanimanja trenutno kod nas. Velika je konkurencija prilikom upisa i mi očekujemo i ove godine da imamo dovoljan broj učenika. Ova škola postoji od 1941. godine, a od 2006. osim gimnazije uvedeni su i stručni obrazovni profili.